Godina na izmaku bila je uspešna na mnogim poljima u opštini Babušnica, ocenili su Dragan Vidanović, predsednik opštine Babušnice, i Dejan Lazarević, predsednik Skupštine opštine. Oni su gostujući u emisiji Lužnički mozaik govorili o trenutnoj političkoj situaciji u ovoj opštini i planovima i programima koji su realizovani u ovoj godini. Kako je rekao Vidanović, trenutno su aktuelni radovi na uređenju ulica u gradu, ali i u okolnim selima. Najavio je i nastavak realizacije projekata i u 2017. godini. Prošlo nam je projekat Boško Buhe, izabran izvođača u petku, to je firma Jović iz Vlasotince. Mislim da vrlo brzo treba da se uvede u posao i da krene sa tom ulicom, to je najveća ulica 756 metrov, koja je bez vlade Republike Srbije mi to ne bi mogli da uradimo. Prošlo su nam energetska efikasnost Dom zdravlja, raspisana javna nabavka, uskoro će biti otvaranje. Imamo energetsku efikasnost Dom kulture, gde će biti kompletna rekonstrukcija krova, spoljna fasada, stolarija i unutrašnja sala koja će uraditi kompletno sedišta. To je bioskopska sala koja dugo nije renovirana. Pre toga smo nešto renovirali što se tiče bine, a sad će biti kompletno renovirana. Jedan od najvećih projekata za narednu godinu u vrednosti od 100 miliona dinara jeste izgradnja sportske hale. Dejan Lazarević, predsednik Skupštine opštine Babušnica, govorio je o tome, ali i o dugu sa kojim se suočava komunalno preduzeće u ovoj opštini. Da je veoma bitno za babušnički sport da sportska hala u 2017. godini bude završena. Da je veoma bitno za naše javno komunalno preduzeće da se otpiše dug od 1 milion evra koji da... Trebalo bi nam sigurno još 2 ili 5 ovakvih emisija da bismo objasnili o čemu se sve tu radilo i od kad datira taj problem. A datira pre nekih 30 i kusur godina. Sve su to neke stvari koje sadašnja vlast, odnosno mi kao lokalna samouprava, smo se uhvatili u koštac i mi želimo da to rešimo. Budžet će imati i neke nove stvari. Mislim da će poljoprivreda biti značajnije zastupljena u našem budžetu za 2017. ali mislim da o tome možemo da pričamo kada budemo usvajali budžet posle 20. O budžetu za 2017. godinu, koji neće biti smanjivan, raspravljaće se na narednoj sednici Skupštine opštine Babušnica, koja je zakazana za 29. decembar.